Ono što prenose državni mediji gospodine Jenačkoviću, a i poznato je da je Vlada Republike Srbije u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje sprovela niz mera i odvojila zaista podosta para kako bi se smanjila nezaposlenost. U tom smislu, šta možemo da istaknemo i koje su to najvažnije mere u cilju smanjenja nezaposlenosti? Pre svega, zahvaljujući teškom radu Vlade Republike Srbije, unazad nekoliko godina stvaranju ambijenta za privlačenje stranih investicija, otvoreno je mnogo radnih mesta i to je suština koja govori o broju nezaposlenih lica na evidenciji. Dakle, mi smo prošle godine, krajem trećeg kvartala, imali smanjenje nezaposlenosti na negde 9,5%. Što je prvi put od kako se meri da je stopa nezaposlenosti pala na ispod 10%. U brojkama to je negde oko 300.000 nezaposlenih lica na nivou Srbije, a stopa zaposlenosti je prvi put skoro 50% ili oko 3 miliona zaposlenih ljudi u Srbiji. Pored investicija koje su stigle u Srbiju, nacionalna služba i država odvajaju velike cifre, veliki novac za aktivne mere zapošljavanja. I sa tim novcem je u 2019. godini obuhvaćeno negde oko 125.000 ljudi po različitim programima i merama aktivne politike zapošljavanja. Ja bih naveo naše mere aktivne politike zapošljavanja po redosledu. Osnovna ili suštinska delatnost filijala Nacionalne službe za zapošljavanje je posredovanje u zapošljavanju. To je nefinansijska mera, ali to je osnova našeg rada. I ona podrazumeva obuku za tražioce zaposlenja sa ciljem njihovog osposobljavanja za aktivno traženje posla i povezivanje sa poslodavcima koji traže određene profile i zanimanja. Plastično bih ja ovako objasnio. Kada se lice prvi put pojavi na evidenciji za nezapošljene, jedna od prvih aktivnosti je njegovo upućivanje na obuku za aktivno traženje posla. To je radionica na kojoj se nezaposlenim licima predstavlja tržište rada. Na njoj se uči kako da se vodi razgovor sa poslodavcem, kako da se napiše CV, kako da se pretražuju sajtovi koji nude posao. Nakon toga, sa nezaposlenim licem se radi savjetovanje, pa se radi procena njegove zapošljivosti u smislu ako je lakše zapošljiva kategorija, onda se dodatno ništa ne radi, već se samo upućuje poslodavcima. Ako je takvom licu potrebno dodatno osnaživanje, dodatne neke obuke, dodatna znanja, upućuje se na neke dodatne obuke, recimo za tržište rada, ili ako mu je fali informatička obuka, na informatičku obuku itd. sve u cilju dizanja njegovih kompetencije i lakšeg zapošljavanja i na kraju se radi individualni plan zapošljavanja gde se radi dinamika njegovih aktivnosti i upućivanje ka poslodavcu. S druge strane, kada poslodavci dostave svoje potrebe za zapošljavanjem, mi praktično njihove zahteve uparujemo sa ljudima koji su se kroz individualni plan i sa svojim zanimanjima opredelile za taj posao, uparujemo ponudu i tražnju, šaljemo nezaposleno lice na razgovor i to je u stvari suština našeg posredovanja prema poslodavcu. Dakle, to je niz aktivnosti, to nije samo prosto uparivanje. Ovo je jedna od mera koja, kao što rekao ste, nefinansijska. Jeste. Da bi se druge mere sprovele, država je izdvojila zaista pozamašne sume novca koje su i preko filijale realizovane, upravo preko programa i mera koje vi sprovodite. Šta tu možemo da istaknemo? Tako je.
Mi imamo ceo niz programa i mera koje su finansijske prirode. Pre svega imamo kroz dodatno obrazovanje i obuku program pripravnika za nezaposlena lica, mlada, ispod 30 godina. To je nova mera, od prošle godine se koristi. I ona je bila jako zahtevna jer se tu traži prosek sa visokom stručnom spremom, prosek ocena na fakultetu viši od 8,5. Takođe, to je stalni radni odnos na godinu dana. Prošle godine je ta mera podrazumevala da poslodavci i posle tih godinu dana moraju da zadrže takvo lice još 6 meseci u stalnom radnom odnosu. Pa zbog toga poslodavci i nisu bili mnogo zainteresovani, sada je to malo relaksiranije, oni nemaju tu obavezu od 6 meseci. Nadoknada ili refundacija poslodavcu je 35.000 za poslodavca neto, plus obavezno socijalno osiguranje. Sličan je program i za srednju stručnu spremu za pripravnike, s tim što je tu 6 meseci. Imamo stručnu praksu, to se takođe odnosi na lica mlađe od 30 godina, isključivo za privatni sektor, i tu se ljudi dobijaju priliku da se stručno osposobe za zanimanje koje su završili. Stimulacija je za visoku stručnu spremu 25.000 sada, prošle godine je bilo 20, zato ja govorim da su sve cifre povećane. A samim tim je i generalno budžet za aktivne mere povećan za oko milijardu u odnosu na prošlu godinu, kada je bilo negde oko 5,5 milijardi dinara, sada ove godine je negde oko 6,5 milijardi. Osim pripravnika i stručne prakse, imamo i jako dobar program, to je program sticanja praktičnih znanja za nekvalifikovana lica, viškove zaposlenih i dugoročno nezapošljena lica. Taj program je podrazumeva takođe osposobljavanje na konkretnom radnom mestu ovih kategorija lica i postoje dve varijante. Postoji rad na određeno vreme ukoliko poslodavac uzme takvo lice na 3 meseca, to je određeno vreme, on ima obavezu da ga drži još 3 meseca posle toga o njegovom trošku. Za ta prva 3 meseca refundira mu se u neto iznosu 31.000 za takvo lice, plus obavezno socijalno osiguranje. Ukoliko u ta 3 meseca on odluči da ponudi takvom licu opciju na neodređeno vreme za još za 6 meseci, on ima obavezu posle toga da ga drži još 6 meseci, s tim što je taj radni odnos na 6 meseci na neodređeno vreme. Iste su cifre. Imamo takođe obuke za tržište rada radi sticanja praktičnih znanja i veština u skladu sa potrebama na tržištu rada, gde mi kreiramo i dajemo predloge šta nam je deficitarno i onda podižemo kompetencije tim ljudima da bi ih se lakše zaposlili. Imamo obuke na zahtev poslodavca. One se organizuju za nezaposlena lica na konkretnom radnom mestu i takođe kod privatnih poslodavaca, ukoliko na tržištu takva zanimanja ne postoje. Znači, klasična prekvalifikacija koju mi plaćamo. Tu je poslodavac u obavezi da takva lica koja uspešno završe najmanje 50% od tih lica uposli i drži ih najmanje 6 meseci u stalnom radnom odnosu. I taj program je relaksiran s obzirom da je prošle godine bila varijanta da poslodavac mora sve učesnike obuke koji su uspešno završili da uposli i da ih drži najmanje 6 meseci. Sada je to relaksirano na 50%. Imamo vrlo interesantan program, to je obuka za potrebe poslodavca za zaposlene. Evo ovako, imamo recimo kod poslodavca 5 ili 10 lica koja se nisu snašla na konkretnom radnom mestu. Nemaju dovoljno veština, znanja, kompetencije.
poslodavac može da traži od nas da mu se refundira obuka za ta lica za određeni vremenski period, da praktično im digne kompetencije i da se ne budu ti ljudi otpušteni, već da zadrže svoj posao. To je takođe jako, jako dobar program. Što se tiče programa klasičnih, tu imamo subvencije za zapošljavanje lica iz kategorije teže zapošljivih lica, tu praktično mi finansijski pomažemo poslodavce i stimulišemo ih da otvaraju nova radna mesta, da zaposle lica, a za uzvrat po jednom licu, sada recimo za prvu i drugu kategoriju razvijenosti je takođe povećena ta novčana satisfakcija na 200.000, recimo konkretno za Pirot, za Osi je to 240, a za sve ostale opštine koje su četvrta grupa ili devastirane, po osobi je 250.000, odnosno 300.000 za osobe sa invaliditetom. Što se tiče subvencija za samozapošljavanje, i tu je cifra povećana, sada je subvencija 250.000, a za Osi 270. Da li se ove programe realizuje zajedno sa lokalnom samoupravom? Program samozapošljavanja? Program samozapošljavanja je kroz lokalni akcioni plan za zapošljavanje koji je usvojen od strane grada. Predviđeno je sufinansiranje, znači oni su odvojili 4 miliona za samozapošljavanje, a mi ćemo aplicirati sa 3,3 miliona. Upravo sam to želio da istaknemo zbog toga što tako povećavaju sredstva da bi se pomoglo samozapošljavanje. Varijanta sufinansiranja je jako dobra, jer osim što lokalne samouprave izdvajaju manje sredstava, a iz budžeta se dodatno aplicira, imamo i veći obuhvat lica. I to je jako dobro i za lokalnu samoupravu i za naše filijale. Da. Kakva je situacija sa brojem zaposlenosti na nivou okruga? Šta govore brojke? Mi imamo povećanje za nekde 800 lica od kraja decembra do kraja januara sada. I to je potpuno očekivani trend, s obzirom da je građevinska sezona prestala, da se infrastrukturni radovi, putne infrastrukture i tako dalje, takođe na neki način obustavljeni. Mi smo uradili takođe selekciju lica koja su bila privremeno nesposobna, sprečena za rad, kojih je bilo na području okruga negde oko 1600-1700. Sa svima je ponovo obavljen razgovor i praktično iz pasive smo mi sada aktivirali još 500 novih lica koje su aktivni tražioci posla. Zbog toga, od negde 9.000-9.100-200, koliko smo imali tamo negde oktobra meseca, novembra, sada je broj nezaposlenih aktivnih lica oko 10.000. U Pirotu? U Pirotu je 5.500, najveća i najteža situacija je u Beloj Palanci, dole je loša kvalifikacijona struktura jako i dole je sada skoro oko 2000 nezaposlenih lica, mnogi ljudi su bili angažovani na infrastrukturnim radovima, sad su izgubili posao, tu ćemo da vidimo, nadamo se novim nekim investicijama, kako bi mogli da dodatno uposlimo mnogo lica. Što se tiče Dimitrova, tu je otprilike ista cifra, oko 1170, i Babušnica je oko 1360 i tu imamo neki blagi porast. Kako je situacija, gospodine Janačkoviću, kod nas u Pirotu, kada je reč recimo o visokoobrazovanim ljudima? Da ne nadbrajamo sada profesije, lekari, inženjeri, informatičari, da li oni lakše dolaze do posla i imamo li takvih ljudi na evidenciji nezaposlenih? Naravno da lakše dolaze do posla i statistika sama govori o tome. Dakle, mi imamo 35% sa prvim i drugim stepenom obrazovanja, odnosno nekvalifikovanih lica, to je 3.500 nezaposlenih lica, aktivnih tražioca posla, koji su bez kvalifikacije. Imamo oko 50% sa trećim i četvrtim stepenom stručne spreme, to je oko 5.000,
i sa višom školom imamo oko 6% ili oko 600 ljudi i sa visokom oko 600 različitih zanimanja. Najtraženija zanimanja su tokom 2019. godine bila u oblasti tekstilstva, u oblasti građevinarstva, trgovine, ugostiteljstva i turizma, a što se tiče visokoškolskih kadrova, najtraženija zanimanja kojih praktično i nemamo na evidenciji, to su mašinski inženjeri, to su sa fakultetom farmacije, to su građevinski inženjeri, to su operateri na CNC mašinama, elektroinženjeri. Dakle, ovih profila nema na evidenciji nezaposlenih. Uglavnom ih nema, da. Malo pre smo spomenuli i lokalnu samoupravu. Da li možemo da se osvrnemo recimo na tu saradnju, jer tu se ne radi samo o programu samozapošljavanja, već i o programu javnih radova i stalnosti u kontaktu sa lokalnom samoupravom da se smanji nezaposlenost u Pirotu? Naravno. Lokalne samouprave imaju obavezu da do 18. februara imaju lokalne akcione planove za zapošljavanje i da na osnovu tih lokalnih akcionih planova apliciraju do 18. februara za sufinansiranje. To je grad Pirot već uradio, oni imaju lokalni akcioni plan, čekamo ostale opštine. Tako da, što se tiče saradnje, mi smo prošle godine imali sjajnu saradnju sa svim lokalnim samoupravama i uglavnom su sve išle na varijantu i tehničke podrške i sufinansiranje. Ja mogu da kažem da smo mi kao filijala prošle godine odvojili oko 88 miliona dinara. Tu ulaze negde oko 75 miliona dinara ili 78 para koje smo mi preko naših programa, isključivo preko nacionalnih javnih poziva uložili preko filijale i za sufinansiranje 10-12 miliona koji su bili udruženi sa lokalnim samoupravom. Generalno rečeno, mi smo zajedno i sa tehničkom podrškom i sa našim sredstvima i sa udruženim sredstvima na području okruga imali uloženih oko 118 miliona dinara za aktivne mere zapošljavanja. I obuhvat lica sa tim parama je bio negde oko 612. Po svim programima, aktivnim i merama, počelo od stručne prakse preko javnih radova, samozapošljavanja i tako dalje. Ono što je jako važno, evo za kraj našeg razgovora, da istaknemo i to, da vi redovno realizujete sajmove zapošljavanja. Kakvi su efekti posle sajma? Mi smo imali, mi obično svake godine imamo po dva sajma, znači to je obično prolećni sajam i jesenji sajam. Prošle godine smo imali više od 1300 evidentiranih tražioca zaposlenja na sajmovima. Imali smo negde oko 68 poslodavca koji su bili prisutni na oba sajma. Za negde oko 600-700 slobodnih radnih mesta, ukupno govorimo o ova sajma. Efekti zapošljavanja sa tih sajmova su negde iznad 35%, što je jako dobro. Dakle, ako se tražilo 100 ljudi, konkretno na sajmu, mi smo sa sajma zaposlili 35, drugim rečima u ciframu. I mi smo jako zadovoljni, to je jako jeftina mera, sajmovi su jako jeftina mera, ne zahtevaju mnogo finansijskih sredstava, zahtevaju naravno dodatni rad i motivaciju i nezaposlenih i poslodavaca i tako dalje, ali imajući u vidu da na jednom mestu i za kratko vreme imamo tu i ponudu i tražnju i tako dobre efekte, onda je zaista ta mera izuzetna.